Sa Cathy Ashton to je bio jedan otvoren razgovor, težak, kompleksan razgovor. Mi smo u tom razgovoru iskazali interese Srbije vezane za trenutna zbivanja na Kosovu i Metohiji. Ja sam rekao još jednom, ne samo da Srbija ne priznaje nezavisnost, niti će priznati nezavisnost Kosova i Metohije, nego ne prihvata pokušaje nasilne promjene realnosti na terenu. Rekao sam da je sadašnja situacija lošija nego što je bila pre unilateralnih akcija Prištine tokom leta i angažovanja specijalne jedinice ROSU. I da oni koji su planirali tu akciju su pošli od pogrešnih pretpostavki. Da će Srbija, šta god da se dešava na Kosovu i Metohiji, prihvatiti različita rešenja zbog toga što želi da dostigne status kandidata za članstvo u Evropskoj uniji i otvori datum za pregovore. To prosto nije tako. Mi imamo naše principe, imamo naše potpuno jasno definisane stavove vezane za proces dijaloga povodom Kosova i Metohije i stvari u tom smislu se nisu promenjali nakon mog razgovora sa Cathy Ashton. Međutim, Srbija treba da učestvuje u dijalogu i to je moj vrlo jasno iskazan stav i Cathy Ashtona i to kažem i našoj javnosti, jer samo kroz dijalog mi možemo rešavati probleme i ljudi koji žive na Kosovu i Metohiji, Srba i Albanaca, ali možemo i braniti naše legitimne državne interese na Kosovu i Metohiji. U suprotnom, došli bismo u situaciju da ponovo budemo izolovani po tom međunarodnom pitanju, da ponovo budemo u vrlo kompleksnim i teškim okolnostima i da, zato što i ekonomska kriza ponovo se pomalja, budemo u prilici da u otežanim prilikama, u otežanim okolnostima rešavamo taj kompleksan i vrlo težak problem koji nas pogađa. Ja sam Cathy Ashton rekao još jednom da Srbija u nastavku dijaloga želi da rešava pitanje carina na Kosovu i Metohiji. Da nije tačno da smo mi prihvatanjem pečata prihvatili rešenje kuda idu sredstva od carina, ko na administrativnim prelazima obavlja carinske poslove, na koji način se oni regulišu, to je pitanje koje mora biti predmet dijaloga. To je naš stav. Vidjet ćemo kakva će biti reakcija Evropske unije na tu temu. Sad će naravno slediti konsultacije u Evropskoj uniji i vidjet ćemo u narednim danima šta će se dešavati sa te strane. Ali mi od naše pozicije nismo odstupili.